Upravni odbor advokatske komore Beograda odlučio je juče da izbori te komore budu održani 19. februara. Da li će izborna skupština zaista da bude održana? Zašto su se izbori u toj komori pretvorili u, kako su mnogi ocenili, cirkus? Šta je suština sukoba i rasprava zavađenih strana? Pitamo ovog jutra Slobodana Šoškića, on je predsjednik advokatske komore, i Vladimir Gajić, on je jedan od kandidata za novu predsjednika komore. Oba gosta su stvari kandidati. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Slobodane, vi kao aktualni predsjednik nam objasnite. Prvi izbori su bili zakazani za 3. decembar prošle godine, pa nisu održani, pa sada zakazani ponovo za 19. U čemu je bio problem? Šta se dogodilo? Nije bio problem, nego problem je danas. Nije bio, pa je nestao, nego stoji i dalje. Iz različitih razloga. Dobro. Sad ste pročitali da je juče upravni odbor odlučio i zakazao izbornu skupštinu za 19. februar. To nije tačno. Ja sam predsjednik. Ja sam vodio sednicu. Pa nije, jednostavno laž, neistina. Šta je tačno? Tačno je da nije doneta odluka od strane upravnog odbora da se održe izbori. To su nekolicina članova upravnog odbora na svoju ruku, fingirajući sednicu upravnog odbora, napravili takav podatak i izvestili zainteresovane kandidate koji ne mogu da dočekaju izbornu skupštinu. Čekajte, mi kao da govorimo o različitim događajima sada. Ne, ja sam pri sebi. Da li su na toj sednici kojom ste vi predsedavali, da li je odlučeno da budu 19? Ja vam kažem, ja sam predsedavao i naravno dok sam ja predsedavao sednici, nije bilo toga. Kad sam ja prekinuo i kad sam otišao, onda je nešto se dogodilo. A je nastavljena ta sednica? Nema nastavke, bez mene nema nastavka sednice. Ne može niko da nastavi sednicu ako nema ko da je vodi, a ja je po statutu vodim kao predsednik komore. Vladimire, kada će biti ovi izbori novi u komori? Pa ja se nadam 19. februara. Pa kako sada ste čuli da nema ništa od toga? Znam ja, evo ja i Šole smo i malo pre malo razgovarali pre nego što smo ušli u studio. I koliko sam razumeo, on ne priznaje validnost te odluke. Međutim, ono koliko sam ja obaveštem, ovoj sednici od 15 članova upravnog odbora prisustvovalo 10. Za tu odluku da se održe izbori 19. februara glasalo 7. Dva člana upravnog odbora, između ostalog i kolega Šoški, su napustili sednicu, a jedan je glasao protiv, tako da... Ružno je što moram da kažem, to nije tačno. Ja sad... Ako mogu Šole ja da kažem... U redu sam, ružno što... Bez ovaj, nego... To ne priliči advokaturi da imamo takvu informaciju. Tako sam obavešten da je ta odluka doneta. E sad, u daljem ćemo vidjeti, kolega Šoškić tu ima jedan, da kažem, jedan protivrečnu situaciju s jedne strane. On se ne slaže s održavanjem izbora dok se ne donese konačna odluka Ustavnog suda, o kojoj je također javnost obaveštena, a s druge strane i on sam kandidat ponovo za predsjednika advokatske komore Beograda. Tako da se sad ja nadam da ćemo u nekom narednom periodu ipak da postignemo na koje jedinstvo. Samo da zaključimo, dakle, do određenog trenutka, juče vi ste vodili sednicu. Tako je, prekinuli ste sednicu bez zaključka da će biti održan izbor. Kolegi su ostale da sede, vi ste izašli. Nisu svi, još tu dvojice izašli. Dobro, vas dvojice ste izašli. Ili trojica. Deo kolega je ostao. Sedam je glasilo za, da. I onda su oni nastavili dalje. Ne mogu da nastavili, u tome je stvar. To je nelegalno. Imamo nelegalnu situaciju. Znate kako nije lako razumeti advokat. Mi imamo profesionalno... Mi uopšte ne razumemo što se kod vas desi. Jeste, mi možemo, takve prirode našeg posla, mi smo u stanju sve da zastupamo. Razumete? I gospodin Šoški sad može ovdje dva sada da vam priča kako je to nelegalno, a ja kako je to bilo legalno. U svakom slučaju, 7 članova upravnog odbora je potpisao tu odluku. Zakazali su sednicu za 19. Ali mimo sednice upravnog odbora. Pre toga, kolega Šoškić, on smatra da kad on izađe, nema više upravnog odbora. To nije tačno, zato što je upravni odbor kolektivni organ. Dakle, ima veze. I nije statut postavljen na tom, da kažem, diktatorskom principu da predsjednik komore, ako ode, nema više komore. Piše u statutu sve šta se radi kad predsjednika nema. Šta se radi? Predsjednik vodi sednicu upravnog odbora. Ovlašio je nekoga za slučaj da je zauzet i da ne može, a treba da se održi, da presedava. Ako nema tih ovlašćenja, niko drugi ne može da presedava i sednice upravnog odbora ne mogu da se održavaju. Znate kako, ja se ipak nadam, pošto je ovo malo pre smo nas dvojice razgovarali, kolega Šoškić je možda čak i 50 godina već advokat. Ja sam advokat 25 godina, znači nas dvojica 3/4 veka.
I to su neke ozbiljne godine iskustvo koje, da kažem... Šta hoćete kažete? Hoću da kažem da sam ja siguran da će na kraju kolega Šoškić da prelomi u interesu advokature. Bez obzira na sad ta naša neslaganja. Šta da bude izbore ipak... Da moramo da održimo izbore, zato što sad mi smo sada već u 7. godini od kada je ovaj upravni odbor na vlasti u komori u mandatu od 4 godine. Ima određenih argumenata zbog kojih je ovaj upravni odbor i predsjednik Šoškić su imali jedan zastoj od 2,5 godine. Tu došlo do nekih promjena na osnovu nekih sudskih odluka, pa je upao neki drugi upravni odbor i predsjednik. Oni su i taj zastoj, da kažem, iskoristili. To je isteklo tamo negde u novembru, decembru prošle godine. I u svakom slučaju sad i gospodin Šoškić priznaje da je on sada predsjednik bez mandata. Nemamo skupštinu... Ali sam zatečen odlukom Ustavnog suda. Nemamo odluku već... Treba da izvedem, što bi se reklo, tehnički problem održavanja sednice advokatske komore izborne. I ja to čekam. Ako upravni odbor to uradi brzo, brzo će biti izbora. Da li su različite komentare sada? Ima i oni koji kažu ne želi Šoškić da da to mesto. To mesto je veoma uticajno, a dokaz tome je da toliko ljudi želi da dođe na to mesto. Šta to znači da toliko ljudi želi? Evo, vidite koliko imate kandidata. Koliko imate kandidata? Je to Luna Park? Pa treba da neko želi da dođe. Treba da teži tome, naravno, ali treba da ispuni neke uslove da bi bio prihvaćen, a ne da bude kandidat tek da bi neke svoje komplekse lečio i hteo da postigne neku reputaciju, a nije u advokaturi postigao ništa što bi ga promovisalo za ozbiljnog kandidata i za predsednika. Ali bez obzira na to, pravila su jasna, ne možemo da ocenjujemo sada ko je zaslužio da se kandiduje ili ne. Procedura za kandidaturu je obavljena još decembra prošle godine. Predloženi su kandidati za članove upravnog odbora, za delegate Skupštine advokatske komore Srbije. Imamo jedan problem sa trenutnom nelegitimnošću i organa advokatske komore Srbije i organa advokatske komore Beograda. Da bi se dobili svoj legitimitet organi advokatske komore Srbije, neophodno da se održi ova skupština. Na nju čekamo već 3 godine. Nije neophodno. Na nju čekamo već 3 godine. Da, čekate, jeste li je neophodno ili nije? Ne, neophodno je zato što je skoro 50% delegata, to je delegatska skupština advokatske komore Srbije, skoro 50% delegata su iz Beograda, mora Beogradska skupština da ih izabere. Imamo delegate iz ranijeg saziva koji mogu... Ali njih je poništila neka sudska presuda. Znači, mi pokušavamo da prevaziđemo taj problem ćorave kutije, da održimo fair izbore, da advokatska javnost u fair i demokratskim uslovima izabere novo rukovodstvo. Kolega Šoškić je također kandidat, možda i njega ponovo izaberu, iako bi mu ovo bio treći put, ne znam da može 3 puta, ali svejedno, i ta mogućnost apsolutno postoji. Vi ćete naći stručno mišljenje da ne mogu, opet ne pravi. Ne osporavam to, nije nikakav problem. Znači, moramo da izađemo iz ove situacije, da sredimo stanje u komori, zato što paralelno s tim nam prolaze vozovi. Znači, ova vlada se, nažalost, izgleda po svojim potezima, trudi da nanese štetu advokaturi. Imamo problem sa zakonom o besplatnoj pravnoj pomoći, sa predlogom zakona, imamo problem sa predlogom zakona o uslugama, imali smo problem sa zakonom o javnim beležnicima, imamo ogroman problem što nas je vlada u akcionom planu stavila u poglavlje 3, a ne u poglavlje o pravosuđu 23. Znači, to su sve problemi koje advokatura mora hitno da rešava, a da bi rešila mora da ima legitimno organizacije. Šta se to dogodilo sa srpskim advokatima? Šta se to dogodilo? Pa ste morali da izađete na ulice. Šta se dogodilo sa zanimljivim koje je bilo najprestižnije? Advokati su od uvek bili, gospodi, važili za neko posebno... Pa ne bi se služio s vama. Ja mislim da je advokatura ovde bila preko 50 godina nužno zlo. Uvek je država nas tako gledala. Mi smo ugled sticali sami, ali od strane društva, odnosno koje je predstavila ta partijska država, mi smo... Ali da li vi upravo u toj istoj državi pokazujete na ovaj način ovakvim upravnim odborima, događajima, prepirkama, da niste dovoljno jedinstveni i da to država, ako je to tačno, može da radi sa vama? Ali sada smo već postigli jedno veliko, evo recimo 5 predsjedničkih kandidata je postiglo veliko jedinstvo oko ovoga i napravili smo neku akciju prošle nedelje koja je rezultirala tome da se sazove ponovo sednica upravnog odbora. Kolega Šoškić je sazvao tu sednicu, ja mislim da nisu oni sazvali sami. Ja sam sazvao, samo da vam kažem, da vidim da vam nije jasno šta to s nama se događa. Nije. To ljudi čine profesiju.
da li je advokatura elitna profesija ili ne, ljudi je čine. U Srbiji nije elitna. Dugo će trajati da bi postala elitna. Treba da se ispune uslovi, treba da se živi elitistički da bi bili stvarna elita. Mi smo elitna profesija, gledajući kako u jednoj Francuskoj se živi, kako u jednoj Americi, kako u jednoj Velikoj Britaniji, ali u jednoj Srbiji mi imamo vašarište u komori, u advokaturi. To vašarište treba izlečiti. Nije to počelo juče. 2010. kad sam bio izabran, ja sam video da je to vašarište u koje će... Koliki je budžet u tom vašarištu? Jer to u stvari je razlog spora. Zašto? Ne. Ne. Zbog čega? Zbog čega? Imate članarinu, imate upisnine, imate određeni budžet, imate velike troškove koje imate za administraciju koju čini 15 zaposlenih. Imate to. Uh-huh. I vi se nalazite u nekom krugu gde administrativno zadovoljate potrebe opstanka komore kao staleške organizacije i ništa drugo. Ako vi mislite da je to mamac da bi mogao neko da krade novac, pa naravno možete da kradete i banku ovako, da obijete negde ako vam treba novac. Znate kako, mi smatramo, bar ja smatram, da je advokatura deo pravosuđa, da je u javnom i u opštem interesu dobro stanje u advokaturi, da bi se to stanje sredilo i da bismo izašli iz ovog ćorsoka u kojeg se trenutno nalazimo u okviru naših institucija unutrašnjih, neophodno da imamo izbore. A vidite, informacije iz štampe je da komora duguje ova 39 miliona dinara advokatskoj komori Srbije, a Beogradska i Vojvođanska komora su u stalnom sukobu sa tom istom komorom Srbije. Jer ovo istina je ta informacija. Mi dugujemo advokatskoj komori Srbije to što ne plaćamo doprinos za njeno izdržavanje, ali ne plaćamo doprinos jer njeno rukovodstvo troši pare na jedan bezuman način i mi jednostavno nemamo ni obavezu da doprinosimo. To je naša dobra. Znači, dugujete ipak ove novice. To su naše unutrašnje stvari. Nećemo da pričamo o tome na televiziji. Ne, ne, ali o tome se priča. Ne, ne, nisu to dužničko-poverilački odnosi u klasičnom smislu te reči. Advokatska komora Srbije nema svoje prihode i po našim unutrašnjim aktima sve ove područne komore, a pre svega Beogradska koja je najveća, koja čini 50% srpske advokature, daju doprinos za izdržavanje toj komori. Sad je to u zastoju zbog tih sukoba koji postoje, ali to ćemo isto, sve će da se prevaziđe sa izborima. Ali kako će da se prevaziđe kada mi na događaju koji ste imali u sedištu vaše komore, kad vidimo policiju? Neko je zvao policiju. Pa neko je zvao policiju. Pa to je bilo bez veze. Pa kako bi se zvao? Pa brzo su izašli napolje. Nije to bez veze. Neko je zvao kao remeći jednog reda i mira, ali to je bilo benigno. Pre neki dan je opet demonstrirano nasilje. Čak moram da kažem, kolega Gajić je rekao, mi smo vas okupirali od ovog momenta, računajte na to blize. I to je, mislim, imamo tamo sudržavinu u prostorijama komore. Šta znači to? Pa to znači da je komora zajednička. Nije Šoletova ili samo moja, nego je zajednička. Pravu zovem aprehenziju, prostorni odnos sa komorom. Ali taj prostorni odnos... Imamo sudržavinu, svi članovi advokatske komore. Ne, to je simbolički, nemamo mi sudržavinu. Imamo, imamo. Imaju samo oni koji rade. Imamo i mi, pa dobro, mogu i ja dođem u komoru kad dođu. Znate šta je kod nas? Počeli su neki ljudi, a nije ih nažalost malo, i oni su izleteli u prvi plan da tretiraju komoru i život u komori i advokaturu kao partijsku organizaciju. Po istim kriterijima, nije važno pravo, nije važan zakon, nije važan ustav, nije važan statut, važno je ono što se mi dogovorimo. E to ne može. Mi smo ustrojene organizacije po strogim pravilima. A ko to radi, Šole? Pa smo zato smo dve presude dobili. A ko to radi? Rade oni koji danas su kandidati za predsjednika komore Beograda. Pa znači vi radite? I danas? Ne znači to. Ne znači. On misli na ove moćne partije. Moćne partije, ali govorimo o tome da kod nas postoje ljudi koji su poništeni u izborima koji su objavljeni 2011. godine i 2012. Poništeni, oni su ti nosioci aktivnosti i kukanja propašće komora ako nema izbora. Pa meni je neprijatno da budem na čelu komore, da mi mandat ne treba više. E pa to ćemo izborima da rešimo. E, ali ne mogu to, ne mogu,
ali da pogazim, ali da pogazim statut, da pogazim zakon, ne mora. Ja to neću. A znam, ali ja zakazali smo izbore po statutu, nema, ne, ti si ih zakazao za 21. januar, isto uzao si i odložio si. Ne, pa se odlučio. Skupština je to odlučila bila. Čekaj polako, pa valjda nisi uspavan toliko. Jer je došla odluka Ustavnog suda koja onemogućila planirane izbore. Nije tačno, to nije tačno. Odluka Ustavnog suda se nije bavila izborima, samo su suspendovali ovaj jednu odredbu. Ko najviše gubi u ovom ratu? Šta mislite, kako reaguje publika sada koja prati s pažnjom ovaj razgovor? Da li će ljudi da zaključe... Nema utjece, ovo je stvarno naša stvar. Ovo je stvarno naša stvar, nema utjece. Ako nama zatreba advokat, kako će spasiti nas ako ne mogu sami sebi da pomognu? Ja mislim, ako vam je potrebno advokat, onda ćete naći advokata skandal majstora. Imat ćete veće poverenje u njega nego ozbiljnog čovjeka, mirnog, savjesnog, povučenog, uronulog u zakon. Svi su u funkciji, svi rade, ovo nema nikakve veze sa našim klijentima, ni sa građanima, ima veze sa unutrašnjom organizacijom, advokature sa potrebom da ide... Kampanja. Molim? Vi imate dar za tu predsjedničku kampanju? Pa ne znam da imam dara, ali hvala vam, ali mislim, ne govorim ovdje, uopšte mi nije bila namjera da na bilo koji način govorimo o toj našoj izbornoj kampanji, nego mislim da je to je i u advokatskom interesu i u opštem interesu da se srede stane u obe komore i da se advokati okrenu ka onom što je najvažnije, a to je da spreče dalje sistemsko urušavanje interesa advokature u ovom društvu. A to znači da budemo u poglavlju 23, da sprečimo donošenje zakona o uslugama i da sprečimo donošenje zakona o besplatnoj pravnoj pomoći i da sprečimo nameru izvršne vlasti da se izbaci iz Ustava. To ne mogu da spreče oni o koje sam sada označio. To ne mogu nosioci nasilja u našim redovima da spreče nešto dobrobit advokature. Ne mogu. A da ljudi glasaju, ne vredi, ne možemo mi da nametnemo, može da bude ovaj. Nego neka advokatska javnost izabere. Pa niko ne kaže da će bez glasanja da bude izbora. Izbori će biti sa glasanjem. To je, kako je govorio Churchill, demokratija je najgori sistem izuzev ostalih. Ja isto mislim da naš narod pravi jezive izbore, ali ne možemo promeniti narod. Ne kažem ja da ćemo promeniti. Ja samo pozivam naše članstvo da otvori oči i da vidi i da ne podlaže manipulacijama kojima se podlaže u političku. Pa zato ćeš ti kandidovo. To je dovoljno. Normalno. Ti ćeš da ubediš svoje glasače i da će sve bude u redu. Ali će zato biti u redu. Neka se sprovedu izbori kako treba, pa će tekst da se stvore uslovi da bude u redu. Kada? Mislim 19. ili... Pa može 19. Ja procenjujem da će Ustavni sud to uraditi sam pre nas, doneti konačnu odluku i mi ćemo biti u situaciji da i pre 19. februara održimo sednicu. A sad su 19. a ako bude ovako, bi širan je. Ja to gledam. Ja držim da je Ustavni sud, iako se ne slažem sa njihovom odlukom, odgovoran su. Ne verujem da će i da će oni odgovorno tu raditi. Ne, oni nisu pred velike, nisu pred teškim zadatkom. Obradili su problem. Dve i po godine nisu rešili naše inicijative. To je druga stvar u nekim drugim slučajima. Ovaj ustavno-sudski predmet nije takve prirode. Puno hvala što ste bili gosti našeg programa i što ste govorili o ovoj temi. Gledalci neka sami izvuku zaključke, a mi ćemo pratiti što se dešava kod vas u komori. Vesti za 9.